Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak gde je potrebno da se nađe nepoznati unutrašnji ugao trougla. Ovde imamo jedan trougao ABC i za njega važi da je AC jednako AB plus BD. Potrebno je da nađemo koliki je ovaj ugao ovde. Mi ćemo za početak posmatrati trougao ABD i u tom trouglu ćemo imati tri ugla, imat ćemo ovaj ugao, ovaj i ovaj. Zbir ta tri ugla je 180 stepeni. Ako hoću da dobijem koliki je ovaj ugao, ja mogu recimo taj ugao, na primjer, da označim sa delta. Ako hoću da dobijem koliki je taj ugao delta, ja ću morati od 180 stepeni da oduzmem zbir ova dva poznata ugla. Dakle, imam uglove od 80 stepeni i od 70, odnosno delta će biti jednako 180 stepeni minus 80 plus 70 je 150, delta će biti jednako 30 stepeni. Dakle, mi smo u ovom trouglu ovde dobili da je ovaj gore ugao pri vrhu 30 stepeni. Sad sledeća stvar koju radimo, želimo da iskoristimo činjenicu da je AC jednako AB plus BD. Dakle, imate da je ova dugačka stranica ovog trougla, da je ona jednaka zbiru dužina ove preostale dve, znači imamo ovu stranicu AB i plus BD. Pa ćemo mi da produžimo ovu stranicu AB još naniže, da bude jednake dužine kao i BD, to će biti BE, recimo stranica. I onda imate ovu stranicu ovde, će biti jednake dužine kao i ova ovde. Onda možemo povežemo ovako ED, dakle, ova stranica ovde i ova stranica ovde su jednake. Sad, kako da nađemo ovaj ugao ovde? Ajde da kažemo da je on beta 1. Taj ugao beta 1 možemo da nađemo tako što od 180 stepeni oduzmemo ovih 80 stepeni, jer ovde imamo situaciju da su ovaj unutrašnji ugao beta i njemu odgovarajući spoljašnji ugao jednaki opruženom uglu. Dakle, beta 1 ćemo dobiti tako što od 180 stepeni oduzmemo unutrašnji ugao i taj odgovarajući spoljašnji ugao će biti 100 stepeni. Dakle, ovde ovaj ugao smo dobili da je 100 stepeni. Sa druge strane, ajmo da posmatramo ovaj trougao ovde što smo dobili BED. Kakav je on? On će biti jednakokrak. I zašto će on biti jednakokrak? I bit će jednakokrak i zato što ima dve stranice jednake. Ima stranicu BE koja je jednaka stranici BD. Dakle, BE i BD su jednake, pa je trougao je jednakokraki. E sad, kad je trougao jednakokraki, to znači da ima dve stranice jednake, da ima dva jednaka kraka, pa će uglovi koji se nalaze preko puta ta dva kraka biti jednaki. Dakle, ovaj ugao ovde i ovaj ugao ovde će biti jednaki. Ajde neko slovo da izmislimo, recimo slovo teta. Ovde će biti teta i ovde teta i ta dva ugla će biti jednaki. Mi imamo situaciju u tom trouglu, ajde ja ću ovde opet da ga nacrtam, da ovde imamo 100 stepeni, a ovde dva jednaka ugla teta i teta. I kako možemo u tom trouglu da dobijemo koliko je teta? Pa možemo da dobijemo, imamo situaciju da je teta plus taj ugla od 100 stepeni jednako 180. Teta plus teta, to će biti 2 teta, dakle 2 teta ćemo dobiti tako što od 180 stepeni oduzmemo 100 stepeni, 2 teta će biti 80 stepeni i teta će biti jednako 80 stepeni podeljeno sa 2, odnosno teta će biti jednako 40 stepeni, dakle dobit ćemo da je ovaj ovde ugao 40 stepeni. E sad, dobijemo da je ovaj ogroman ugao jednak 70 stepeni plus 40 stepeni, odnosno 110 stepeni. Idemo sada da posmatramo trouglove ADE i ADC. Kakvi su to trouglovi? Oni za početak imaju po jednu stranicu jednake dužine. AE je iste dužine kao i AC. AE je jednako AC, pošto su iste dužine. Onda imamo situaciju da imaju stranicu AD, oba ta trougla, jer im je zajednička, ta stranica je zajednička za ta oba trougla. I treća stvar, imat ćemo da je ovde u ovom trouglu ovaj ugao kod temena D jednak takođe i ovom drugom uglu kod temena D drugog trougla. Zašto je to tako?
Zato što je ovaj prvi ugao jednak 70 plus 40, odnosno ukupno 110 stepeni, a sa druge strane i ovaj ugao ovde će biti 110 stepeni. Zašto 110 stepeni? Pa zato što ovaj ugao od 70 i ovaj od 110 stepeni su jedan spoljašnji, jedan odgovarajući unutrašnji ugao trougla i zbir ta dva ugla je jednak opruženom uglu. I onda imamo, dakle, da ova dva trougla imaju i jednake po jednu stranicu i ugao koji leži na jednoj od njih. I onda prema stavu stranica, stranica, ugao, ova dva trougla ADE i ADC su podudarni. E sad kad su podudarni, to znači da su oni i jednaki, drugim rečima imaće jednake uglove, što znači da će gledano, ako gledamo ovaj trougao AED, čije smo sve uglove odredili, ovaj ugao ovde bio 30 stepeni, pa će ovaj ovde da bude 30 stepeni, ovaj smo našli ovde da je 40 stepeni, pa shodno tome će morati i ovaj naš ugao kod temena C da bude jednak 40 stepeni, i time smo rešili ovaj zadatak. To je to, pozdrav!